Ruta Trajković. Jeste. Vi ste bili putnik u autobusu. Da, putnik direktno iz... Niš Ekspres, 16. februara da. 2001. Šta se dešava? Šta se dešava? Svašta. Svašta. Kako ste osjećali kad ste bili u autobusu? Autobus? Pre bomba. Pre bomba. Pre granicu. Mi smo ušli u autobus. Ništa nismo osjećali. Baš nešto. A nije on trebao da ide prvi, nego drugi je trebao da ide prvi. Nego on nešto mu se žurilo. Ajdemo, taj ovaj šofer. To bio još jedan autobus pre vas. Jeste, on išao pre nas, ali kad smo bili malo jedan, kao kafana, šta li je bilo, ne znam li te, tu smo malo odmorili i on kreće, ajdemo, brzo. I on prvi pošao i njemu se desilo, da nismo, mi smo uvijek bili posljednji, išli, autobus, 4 autobusa bili. 4 autobusa? Jeste. Vi ste otišli zajedno svi? Svi zajedno smo išli. Ali prvi... A sad ste bili, vi bili prvi? A? Ali vi ste bili prvi? Autobus. Prvi. Prvi smo bili mi. I kad smo ušli tamo na granicu, sedali, ostavili me. I ušli su 3 vojnika. Sa kera unutra. Unutra. Mi smo bili izašli, oni su tamo pregledali sve. A iz koje zemlje su bili vojnici? Britanske? Ja? Ne znam. Oni su... Ne. Ja znam da britanski vojska su imali granice tamo. Ne znam Britanice, sigurno koje su bili, ne. I izašli smo, svi. Ajde uđite, mi uđemo. Pa ponovo, 2 puta smo izlazili, ušli, izlazili. I on, ja sam bila sa ono, zajedno u klupu sedeli. Ona kaže, mora nešto hoće se desi, što ne, oni nas 2 puta, kaže, prseđavaju, kaže. Arko, jasno je to, moja granica mora, rekao, da pregledaju nešto, da ne prenađu nešto, šta znam. I rekao, ajde stavimo ovu jaknu na prozor. A gde ste sedli vi? Ja ne znam da li četvrta ili sedište ili 5. sedište, tako nekako sam. 5. red nešto? Jeste, 5. red ovako, ali sa lijeve strane sam bila ja, nisam bila sa desne. Odmah sa lijeve strane, prvi, drugi, treći, tako četvrti, peti, ovaj sam bila. Aha. Ja, sa jednu gospođu sam sedela, a dvojice su bili napred, jedna devojčica iz Niša, ona gluva na me bila. Nije znala da govori. Uh-huh. Jeste. A ona je preživjela? Jeste, ona ništa nije nju bila. Uh-huh. Ništa, baš ništa. A ocu jes. Zajedno su sedeli, otac jes. Sad, da li je bio do prozor, da li je bio vamo van, ne znam, baš tačno. I kad smo mi tišli u bolnicu, oni pitaju, oni, onu žensku, ali ona ne zna da govori, samo sa ruke. A oni kaže, ona sigurno, kaže, tišla, kaže, ne zna da govori. Verovatno, kaže, od bombardovanja. I međutim, došla majka i brat, i oni kaže, ne, ona kaže, ona je gluva, nema, ne zna da govori, kaže. I onda su oni, jer ti kaže, nešto boli ili nešto osjećaš, ne, kaže, ništa, ja ne osjećam. E, kad su otišli tamo kod oca, otac je bio već skroz i on, ne znam sad onda li je živ ili nije, ne znam ali tačno. I onda smo posle ovaj sedeli u bolnicu i oni i ja sam sedela u bolnicu u Prištinu. Pre granica, da li ste čestilo putovali? Jesi. Na Kospetu? Jesi. Iz Niši tako? Ne, tu sam prvi put išla. Išla sam ja, putovala sam, ali s ove strane preko Mitrovice, a nisam od tuda. Preko, za Niš, za Podojevo, nisam išla tamo. To je prvi put? Prvi put, rekao, ajde, imali smo jednog brata od Ujeka tu komša, idemo mi, kaže, za Smederevo, kod sina i malo sina, ajde i ja vamo dodajem kod decu. I mi idemo putem, smemo se, znaš kako smo se šalili, smeli, samo tako kad smo došli u put. Atmosfera u autobusu je bio super onda. Znamo. I onda kad smo sišli tamo, oni otišli za Smederevo i ja sam došla vamo za Kraljevo. I kad smo u Kraljevo, onda sam znala. I autobus je došao sa Smederevo, Kraljevo i onda... Jes.
Ja sa autobus u... Iz Beograda, ne? Samo vas smerljavao? Ne, mi smo sišli u Niš. Niš? U Niš sam ja sišla. Niš do... Da, da. Vi ste otišli druga od prevoza ja, do Niša. Ja, oni drugi, je. Da. Jesu Niš. Da. Jeste. Ali vi ste došli iz Kraljeva? U Kraljeva sam došla. Da. Jeste, u Kraljeva sam došla i onda sam sedala dva dana, tri, koliko li sam bila, ne. Ona to priča kad je došla, lama, a posle kad je otišla, baba, on te pita kad si išla tamo, kakva je atmosfera bila u autobusu? A, atmosfera? Pa ništa nismo osetili. Da smo nešto osetili, nešto ne. Ništa nismo osetili kad smo išli za Kosovo. Samo kad smo već blizu granice, da prođemo, reka, ajde u nezi drugarice, reka, ajde stavimo, reko, jaknu na prozor, će da gazaju deca, reko, na prozor pa će slomoće na udaru. Samo što smo stavili jakne i ono puče. Jakne zato što zbog kamene i... Jes, tako... kamene, jes, bacaju deca. Znaš, kad ideš putem... Jes. Srpski policija, MUP, su otišli 12. Jun 99. i KFOR su došli posle. Kako ste verovali KFOR? Da brane vaše živote. Pa ne znam, ja ne znam koliko sam bila tu, ja nisam bila. Ja sam povređena pa sam došla, ali ne, 99. oni došli. Da, vi ste živjeli u... Ti si živjela do 2001. Do 2001. ti si živjela dole u kući. Jes, u kući sam. U te priče, on ti je kući. Ništa nisam osjetila. Stano onaj kako se zove. Pa ne, to je posle došlo. Ne, ništa nismo osetila ja. Sama sam bila u kući. I ja su deca, na primjer, ovi Šiptari, Albanci, oni gađali kad je provociraju, no, ali ja nisam se plašila. Jer ja sam porasla sa njima, znam i kako su i šta su, gde čuli ja. I pričate albanski jezik? Na. Jo, po, falim, ne reču. To je što ja znam. Nisam imala da komunikaciju puno, ja to znam. Jes. I znala sam albanski deca, znaš. I da. Tvor je dolazio, obilazio, sve ovako. Da. Pitao. Šta se teli da radi na Kosmetu kad se došli sada? Ko? Vi. Šta se teli vi da radi na Kosmetu kad se došli u autobusu? A, ja sam, šta sam? Dušnica. Za dušnica? Za... Na groblje da idemo. Aha. Ovo je bila za dušnica. Dan mrtvi. Dan mrtvi. Da. Za dušnica. Jes, kad umre pa na... Da, se obeležava taj dan. Taj dan se obeležava. Padnicu. Jeste, jeste. I ja sam ponela, a reko da ne idemo, oni su rekli da idem utorek. Ali ja ne utorek, nego u petak. Ali porodicu su bili sa vama ili ne? Ne, sama sam bila. Ne, sama bila. Samo oni mi ispratili do Kraljeva i ja sam tamo imala neke svojte u Niši, prenoćila i izutra, uveče sam izvadila kartu. Uveče sam Nema šećera? Nema veze. Evo, nema šećera. Dobro. Aha, evo, koliko? Ja mogu i bez i za šećer, nije problem. Dobro, ja, dve. I da. Može nešto uz rakijicu? Ne, hvala. Pivo? Častnik, možda. Prenoćila sam tamo kod prijateljice. U Nišu? U Nišu, da. Mm. I ujutro sam ostavala. Preko noć sam sanjala, kako spavam ja. Šta si sanjala? Sanjala sam da me udarilo nešto. Ja ustanem, zamisli, ustanem. I ona prija, Zorka, šta si ustala, kaže prija? Pa nešto ne spavam. Pa rano je još, kaže, da pođeš. I ja posle ponovo sam se vratila. Evo, više i stan kako mi se pokazao. Da me udarilo nešto. A ne znam šta me udarilo. A niste plašili zbog toga? Aha. Jel se plašili zbog toga? Ne, ne. Nisam se plašao, ništa. Samo rekao, nešto ima da se desi. Rekao, šta sam sanjao. Nikad nisam sanjao. I atmosfera u autobusu to bio... Kako bio atmosfera u autobusu pre granicu? Da. Kako je bio atmosfera? Atmosfera nije ništa nešto, baš da je nešto da
ne znam kako da ti kažem, nije bilo nešto dobro, sve u redu. Niko nije nešto da je provecirao ili nešto da je radio nešto. Da, ali vi ste stavili jakne na pogled. A jakne, jes. Već kad smo bili da prođemo skoro, da, aj rekao dok smo na granicu da stavimo jakne, rekao, jer čim izađemo iz granice, odmah će da gađaju deca, rekao. Imaju običaj, jer ja kad od tuda idem, tako radu deca i mi stavimo, rekao, jakne i sagnemo glavu ispod prozora da ne bi bili pod prozor. Onda vi ste očekivali probleme. Jes, problem, što znamo, šta će da bude, rekao, bolje da stavimo, da osiguramo. I ono, samo što smo stavili jakne, ono puči. A švedski vojnici su pratili vas, je li tako? Je. Ne znam koja je vojska bila da prati. Napred je bila. Ali dosta se muvali oko autobusa. Dosta gledali da nema nešto, da ovako, da nešto. To traži bomba u vaš bomba, autobus. Je. Ali u autobus ili pod autobus, ne znam. Tražili su, ali ništa nisu. Ili su videli neko ili nisu videli, šta znam, ne znam. Samo što smo na pukne. Ja nisam ni znala, samo sam, kad sam otišla gore u njive tamo, preko asfalt, gore, skroz, u brdu, ne znam koliko je bilo, daleko, Boga mi, dosta bilo daleko, od autobusa. Nisam znala, kad je došao helikopter, reći on nešto, rekao, šta je ovo, ja samo okrenem glavu, vidim, ko zna, još nisam bila u komu upala, okrenem glavu, rekao, Bože, man to, šta li se desilo? A ne znamo šta se desilo nama, nego ako šta li se desilo ovo. Niste verovali da... Da. Vaš autobus? Ne, nisam, ne. Nisam. Nisam znala šta je naš autobus. E, kad sam otišla, kad sam došao je helikopter, kad smo otišli u bolnicu, oni odmah ne primili tamo i odmah su došli lekari, odmah došli sestri. Jedna tamo, jedna tuda sa ne strane pitaju. Odmah ni dali pižame, svukli i odmah... Da li ste bili svesni cijelo vreme? Još malo bila sam svesna. E, posle nisam bila. Posle nisam bila. Koliko dugo niste bili svesni? Pa, Boga mi ne znam. Boga mi dugo ne znam. Kad sam otišla u Mitrovicu 24 sati, ja nisam znala što smo mi u srpsku bolnicu. Nego sam sve rekao, kažem, bo je šiptarska bolnica. Šiptarska pa šiptarska. Ma nije, kaže, one doktori. Ma jes, ma nije. Ma jes. Sigurno mi dali injekciju i ja sam se smirila. Da li ste sedli u blizini ovaj ljudi koji su poginuli? Koji ljudi? Ima 12 ljudi ukupno koji su poginuli. Da li Čokić i majka i tata? Pa u taj autobus smo bili samo, ne znam. Da, ali da li, oni su bili iza vama? Iza nama. Iza vama? Ispred. Ispred su bili, nije iza nama. Ispred su bili oni. I su poginuli muž i žena, jes. Da. E, oni su bili napred, prvo sedište, oni su bili, a mi smo bili vamo iza njih, sad da li treća, četvrta, ne znam baš tačno, da. Ali iza njih smo bili, a oni su bili napred. A one dve devojke što poginuli, jedna što poginula, jedna ostala, ta što je ostala, ona je bila lične karte delila u autobusu. Davala što i da ne svi silazimo, nego ona tišla da uzme ovaj lične karte i da da lične karte za svema. I onako, čije kako šta je lična karta, daje. I tu ona ostala živa. A sestra poginula, gde je sedala. I ona bi poginula da je bila tu. Ali sreća ona nije, nego u autobusu delila karte. Ove lične karte. I vozač je poginuo. I vozač i kondukteri, sve. Da. Sve. No i nema ni. Jedan je poginuo u bolnicu u Nišu kasnije. Pa neko se vratili vamo, neko za Kosovo. Otišli neko kako koji, ne znam. Jedan mene priča, kaže, ja, nije od moje selo, susretno selo, kaže. Kaže, joj Ružice, kaže, ja sam, kaže, bio, kad si ti, kaže, to bilo u... Kad je bacila bomba, kaže, ja sam, kaže, onaj, iz Donje Bažnice. Ja sam bio, kaže, izašao, vidim, kaže, poznata mi žena, kaže, za mene. Ali ne znam koja da se setim, koja si ti, kaže. E, posle, kaže, kad si došla, kaže, ovamo, sad me vide brzo. Kaže, se stala živa, rekao, stala sam.
Ostala sam živa, rekao, još malo. Još koji godin da živim, kako, eto, vidiš, da se mučim. Da. Ali vi ste rekli da imate zdravstveni probleme posle ovaj bomba. Ne, nemate dobro zdravlja, da ne krećate. Pa sigurno kad bomba nema. Šta tačno se dešava? A ja sa štakom idem, dve štake. Eto, jedna i tamo, ja sa štake idem, ne mogu, no, i ne mogu ja da idem dugo. Malo idem, pa posle stanem, pa malo idem, pa stanem. Po kući dovatim se, od ovako, pa tu, tako. Dva pršljena imala? Dva pršljena ja sam. I noga. Noga, ruka. Ruka, sve, pluća, grebra, sve. I nogi, i sve, i nogi. Generalno zdravlje. Sve generalno, ovo sve, skoro. Da. Sve. Kako osjećate prema, na primjer, Florim Ejupi, koji ljudi kaže da su je bio odgovorni? Za... A pa Ejupi, šta znam, mi smo bili na sud u Mitrovicu. Dva sata ili tri sata smo sedeli u salu. Tamo do, no, niko nije govorio od nas, samo jedan iz Novog Brda. Ne znam šta je bio, on neki učitelj bio ili profesor, on je sve govorio. Tri sate neprekidno je govorio. E, posle kaže, aj pauza mala i mi smo izašli napolje. I kad smo izašli opet napolje, opet ne pretrisali. Zamisli. Kad smo ušli pretrisali i kad smo izašli, pa ponovo kad smo ulazili, opet pretrisali. Ne kaže ništa. Nego kaže onaj njegov advokat, šta li mi? Se on ništa ne kaže. Mlad čovjek. Sad, da li je on to uradio, da li drugi neko, to mi ne znam. Sam nije mogao. Nije mogao sam da uradi to. I neko mora da vidi to. Neko mora da vidi tu da, to, da se uradi toliko na granicu, da ne može to niko da vidi, to ne, nemoguće. Nemoguće. Ja stara što sam 70 i 35. rođene, ja pa nisam toliko pismena, 4 godine razreda, pa ne bi, pa bi znala da kažem što, da nije sam to. Jel ste bili na Kosmetu posle ovaj dolgo čaj? Jesam, jesam. Bila sam, išla sam sa na kolima ovako, da, išla sam. Da li imate strah sada? Ne. Imam strah samo de onde da prođem, kao ovde nešto su me udarili kola jednom, sad ne smijem da prođem tu. Tako me nešto strah uhvati, sada od tuda ne bi mogla da prođem. A ovamo bi, a tu de me udarilo ne bi smjela da prođem. Ne, prošla bi, ali nekako me uhvati neka trešnjava. Tresem se nekako, ni mi je baš sve jedno. Ali sudbina opet pala, ostala sam. Nek su zdravo deca i mladi, a mi... Ono da je bilo sudbina, bi poginjela, ali nije bila sudbina. Ostala sam živa da živim, evo, 11-12 godine koliko ima. Kako je vaš život danas? Danas? Da. Pa život živim dobro samo. Kad bolovi imam, žabe život. To je... Se život, šta kažeš, i unuke, i snaje, hvala Bogu, i sin, i sve, ali... Ja kad ne mogu od džabe. Mene sve mi dođe, kad ne mogu, da mi je sve loše i sve da mi je nekako... I sve, ne sanjam ja ovdje na ništa, sve tamo sanjam. Sve tamo, što se god radilo, što se god desilo, ja sve tamo. Sve. Da li imate još... Nešto što ljudi treba da zna za ovo događaj. A? Da li imate nešto što ljudi treba da zna? Da zna? Da li ljudi treba da ima više znanje za nešto? Da. Ako bih rekli nešto najvažnije. Šta je najvažnije? A što je najvažnije? Da bude mir. To je najvažnije da smo u slogu, da smo zdravo svi. Da nemamo više nikakve probleme.
kad imaš probleme sa komšiju i sa, bio Albanac, bio Srbin, bio Ciganin, bio bilo šta, džabe ti. Sve da imaš, džabe ti. A kad imaš slobodu, sve je u redu. A vi ste živjeli na Kosmetu? Jeste, ja sam komšija, eto ovako. Kako sam imala kuću, to je jednu pomoćnu zgradu. On lupano tuda na njegove čerke ili žene na zid, ja izađem. Znam što su oni, jer nema drugi ko pored mene nego oni. Izađem i lepe smo živjeli mi. Što jes, jes ne mogu da kažem, da lažem. Ono što jes, brate, jes. Živjeli smo dobro jedno drugo i... I kad nemamo, ona traži od mene, ja od nje i tako. Ja sam imala, se kaže, da sam imala zlato, u avliju moje nije mi falilo. Nisu mi dirali ništa. Komšija, a drugi. A kada ste otišli za Kosmetu? Za Kosmetu? Ja sam tamo živjela, ali posle. U jun 99. ili kada ste otišli? Ne, ja sam 2001. došla ovde. Vi ste živjeli na Kosmetu? Na Kosmetu jedno. Ja sam sve tamo živjela, i tamo rođena i sve. A zašto ste preživjeli? Preselili? Pa ne mogu samo tamo. Ona je posle ovoga prešla da živi ovako. Ona je samo dolazila da nas obiđe? Pa ne, ja sam dolazila, samo da obilazim njih. A inače nisam ja živjela ovde. Oni su bili došli pre, koje godine, ne znam što došli, ranije. 99. su oni došli, a ja sam 2001. povređena. I onda nisam mogla ja tamo. Pa i sad samo ne mogu ja. I ako stanem sama, jer evo, den u kuću pa padnem. Koliko puta sam pala? Koliko puta sam pala, evo, idem pa padnem. Nema noge, kolena, sve to. Gotovo zbog. Jesu, gotovo sam. Dok rekao Bog, dotle. Ne možemo. Ono što je suđeno, mora da bude čovjeku preko veka da bude. A vi imate baš porekla na Kosmetu? A? Vaše porekla? Ima. Vi ste rođen tamo. I tamo sam rođen u Kruševačko Dobilić. I vaši roditelji i baka i deda, i oni su svi bili sa Kosmeta? Ili? Svi su bili sa Kosmeta. I i baba i deda i para deda, i svekar, i svi bili sa Kosmeta. Svi smo bili sa Kosmeta. Ja sam tamo rođena. Među Šipteri, i gde sam rođena, i gde sam se udala. Ja sam bila među njima. Među njima sam bila. A vaš muž nije više kod nas? On je umreo koje godine? 89. Jes, on umreo. Jes, umreo od srce. Tamo sahranjen. I živjeli smo dobro, što ne mogu da kažem, nisam, nikad me ništa nije falilo. Vi ste živjeli u Preštini, u grad Preštini? Ne, u selo. U selo? Samo blizu 6 km ima. 6 km, Preštini. Pored Gračanica? Ne, 9 Jugovića, prema Podaju, prema Nišu. Da. E, tu smo, Gornja Brnica. Da. Ali danas živi Srbe tamo? Ima, ovoga mi sad još jedno, pa da ću mislo, još malo, jedno 5-6 kući. Malo. A vi ste živjeli tamo? Jes, pa i on tamo rođen. Rođen su kući i tako. Jes, on rođen. Još ni kuća tamo sedi. Nismo prodali još ni kuću, ni ništa. Još uvijek je tamo? Još uvijek. Da li Albanci živi tamo danas ili? Ne, u našu kuću. Ne živi niko? Niko ne živi u našu kuću. Prazna kuća. Prazna kuća sedi. Niko ne živi. Da li imate želja da živite tamo? Možda i vi, možda i sin? Mi da, a deca ne, naša deca ne. Ne bih decu tamo nikad. A ja i muž da. I ja isto. Ali decu ne. Ja kad otinjem, znaš kako sam oduševljena tamo. Kao da mi, ne znam kako da ti kažem. Tako, volim da otinjem. Da. Ja sam gledao glavnu groblju u Prištini. U Prištini, ja. Da. I grozno izgleda sad. Baš grozno. Da, a vaše porodice, oni su na groblju, glavnu groblju u Prištini ili? Ne, u selu. Moja sestra. U selu. Moja sestra je u Prištini. A vi ste iz Kosova? Da. Ne, iz Lapve sela. Da, s Kosova, da. Iz Kosova i ona. Da, moja sestra je u Prištini sahranjena. Baš je tu bomba pala pored groba moje sestre. Oborila je spomenik, ploču, ali nije napravila rupu, nego samo oborila spomenik.
To je bio naša bomba. Da, nafta bomba. Žalni. Gdje si? I tako dalje. Imate nade da možda 10.000, 20.000 Srbe može da se vrati u Prištini, grad Prištini? Ono možda se vrati, da li možda živi? Da. Evo, oni dosta ima se vratili, ali ne možda živi. Odmah napadaju njenje, odmah gi ubijaju, odmah gi kradu, odmah ništa gi ne daju. Se oni možda se vrati, ali džabe. Ja imam i kuću, i dvorište, i zemlju, sve tamo. Ja da se vratim, će se vratim za komšije, ali drugi sa strane će doći. Sve ja za komšiju neće mi nikad dira komšija, ali drugi. Da li je šansa sa multietnički društvo manje sad na Kosmetu posle rata? Pa šta znam ja. Manje jese, ali opet se malo nešto miješa ili slabo. Slabo. Onda ste bili u bolnici, odmah ste otekli sa Kraljevom. Ne. Ili kući kod... U Mitrovici, 11 dana sam bilo, Kosovskoj Mitrovici. Aha. Poslije 11... U da, bolnici tamo? Poslije u Beogradu, u bolnici. Na Banjici sam bila. Koliko na VMA? Sam... Ne, ne, na Banjici. Na Banjici. Aha. Ortopedija Banjica. Banjica. Aha. Ortopedija. Je, tamo sam... Koliko ste bili u bolnici tamo? Pa bilo sam... Dva navrata po mjeseci i po dana, tako. Mjeseci i po dana? Da. I kako je bio rehabilitaciju? Vi ste verivali da... Jok, ja nisam verao da će živjeti. Niko nije verao da će ja da stanem živjeti. 3 mjeseca je bila nepokretno ležala. Kaki 3? 7 mjeseca. 3 mjeseca si ovaj ležala, pa si posle toga rekao... Posle si mogla da sediš, ali samo u ležici. Ležala, nisam mogla da ustajem, a uglavnom posle pomalo sam. Ali banja mi pomogla, ovo mi je Materuška banja. Ovdje, kod Kraljeva. Tu sam išla dva pot godišnje. Ima dosta dobre banje u Srbiji. Ima, Boga mi, ima. Dva pot godišnje sam išla u Matorušku banju. I dan danas išla sam, ali sad ne mogu. Sad sam u srce bolela, sad ne mogu. Nijednu banju. Srce bolela? A? Šta se rekli sad? Srce, bo, da, o srce. Da. Inkver sam imala. Ali imate dobro život, ali volila bih da živite na Kosmetu. Da? Vi bi volili da pa, živi na Kosmetu? Volila bi, kako da ne bi volila svoje rodno mjesto i svoje, što sam se mučila, radila i kako ne bi volila. Volila bi. Ja i dan danas, ja kad, na primjer, kad otinem sa kolima, odvede me tamo. Ovdje dođe, uzme me kolima, koli me odvede tamo. Ali ne mogu da sedim sama, ne mogu. Ja sam jednom otišla kad smo mi bili tamo od devera sinove i ajde reko malo da izađem sa štake polako. I ja padnem. Bilo je Boga mi kasno ovako u ovo vreme, malo ranije. I oni me zovu. Ne, ja sam zvala. Zove ga, ime ga dragi, ja sam pala, ne mogu da ustanem. Dragi niko. Reko neka, oni će vidjeti kasnije da se setu. Pa da me zovu. I oni zvali kasnije, onda sam posle ja. Kažem, ja sam pala, dođi, pa kako, pa jesmo ti kazali, no, da ideš će padneš. E pa, rekao, ja da ne volim kuću da im da vidim, rekao. A u autobusu vi ste bili u, ne pored prozora, ali... Sami prozor sam bila. Vi ste bili na prozoru i vi ste stavili jakne ili... Mi ovako prozor, mi smo stavili jakne. Svi ste stavili jakne? Ne, svi, mi, naša klupa, nas dve što smo bili. E, posle i oni, ovi drugi, ne znam da su stavili. A uglavnom, nas dve smo stavili jakne. Rekao, jakne, šta može... Vi ste bili na levo stranu? Na levo stranu, jeste. A, vi ste imali putnik pored vama? Jeste. A vi ste stavili jakne? Jeste. Vi ste bili pored prozora ili... Ja sam bila pored prozora i ona do mene. I ona kaže, daj da stavimo dve jakne, da ne bi... Kaže, deca, kaže... Ali, eto... Ono, pa veća bomba pala, nije kamen, nego velika bomba. Jakne nije... Nije moglo ništa jakna. A Flori Mejupi je tamo čekao. A? Flori Mejupi i njegov prijatelj. Jeste. Sad ko je bio taj prijatelj, ne znam. Samo mi kad smo bili u Mitrovicu na sud, on je bio. Dečak mlad, nije star onako. Dvoje djece, kaže, ima i ženu. Nema nikoga, kaže.
da ga pustimo, kaže, nema nikoga, grota, kaže, za djecu. A djeca, grota za djeca, šta je on radio, to rekao. Ne, mi kažemo, ali on. I ovako držu puške na svakog nas, što smo i puške da ne bi mi nešto radili. Šta mi možda radimo? Bez ništa. A oni sve, ona vojska je ovako, puške na nas, u salu. Koji je policija ovaj? Policija. Albanska policija ili? Ma, verovatno albanska, neko šta. Ove vojska. Da idam 100 dinara da mi daš. Vojska. Da. Jesu. I tako, Boga. I kada pričam za ovaj neki kosovski policajci, oni veruju da ovaj Florin Jupi, on je veliki junak. Kako, pa možda, ne znam. Kako mislite vi za ovaj misli da on je, Florin Jupi je junak za albanski narod? Za albanski narod, na Srbe? Da, ali kad pričam sa, ja sam imao razgovor sa neki policajci. Šiptare? Da. Aha, šta kaže? Junak je. I Florin Jupi je junak, šta kažete? Junak, kaki junak? Gde može da bude junak, on sam jedini? Ne može da bude. On brani možda albanski narod, šta znam ja, ali kako osjećate da on je albanski junak? Pa, kako osjećamo, ne znam da ti kažem kako osjećamo. Mi nismo... Pa ne, on to uradi u ratu, on je to uradi u miru. U miru. Tad je bila vlast šiptarska, Miran. Nije bila srpska vlast, tad je bila šiptarska na Kosovu. Nije imao od čega da brani šiptare. Od čega je branio šiptare? Nijes. Je li bila srpska vlast tada? Nego je bila albanska i Amerikanci su bili i sve snage strane su bile. Znači nisu bili oni sada pod srpskom vlašću, jel nisu? Od čega je brani on šiptarski narod? Strašno. Strašno bilo ovo. Samo što da radim. Živili. Ja sam izlazila, Boga mi noću i došli jedno veće, kokoške sam imala, kokoške, deća, kradu. I ja izađem na šiptarske viće. I oni pobegoše. Pobegli. A slomili svjetlo ulično da ne vidim, ali vidi se kad se prolazi jer moje svjetlo na kuću gori. I ja posle izađem i oni pobegli. Taman sam opet ušla u kuću da legnem. Oni opet došli. Rekao, nekaj, nek nosu sve. Što da radim, što da se bijem za kokoške, rekao, nekaj. Deca su to rekao. Samo još. Svašta. Ružica Traković, hvala vam puno. Hvala i tebe.